najveći glumac je u Pušioni. Evo, sljedeće pitanje je za Filipa Cara. Evo me. Da li si vratio Dalili parfem koji joj si ti dao pa prebacio pa ti ona vratila? Baš sam pričao o tome ovdje. Ne znam ko je još bio. Mislim da Stefan ili ko je. Tebi da, Matore. Ja sam onako u tom navrajanju, u afektu rekao i taj parfem, zaboravići da sam ja taj parfem njoj poklonio i kad mi ga je dala, znaš ono, sad da ne ispadne, ja ono uzmem ga, poklonim ga Mići, ja sam rekao i Maji čak, znaš ono, ispad, ja zbilja nisam takav. I nikad u bilo kakvom komu, ja sam dao džak garderobe Damiru, nisam tio, rekao sam da Lili možda mu neće i vratiti produkcija, možda će ga baciti, da li da izvučemo, operemo, da dam nekome drugome. Ali nisam tio, kad nešto dam, zbilja sam dao. Ne želim nazad to ko sa Miljanom, imam sad konflikt, rekao sam, ja ne bi uzeo te pare koje sam dao Miljani napolju. Ja bi prije umro nego uzeo taj novac. Ja sam njoj i napolju rekao, mene to ne zanima, meni si prekršila riječ u onom momentu koji je bio, mene ne zanima nešto što kad dam. Ja sam rekao, ispao sam Indijanac u tom smislu, volio bi da Mića donese Dalili parfem. Nisi mogao da ostaješ za uspomenu. Da ga Dalila, pa glupo mi radi Maje, zato što bi ispalo bi u Majinoj glavi to nešto drugačije, ali ja bi... Ovo je divna bez Marka. Ja bi volio da Mića da Dalili taj parfem, da ga Dalila prihvati zato što je to njen parfem, moj nije. I ostaće za uspomenu. Tako. Mogu ja samo nešto kažem? On je meni poklonio parfem i poklonio mi je Dux koji je također prebacio. Dux koji od... Dobro, to sam na svađi rekao. Moli me briga šta poklonim, ne zanimam. Mateja nosi te stvari, onaj Dokman ili kako se već zove. Jer je, da, Steven... On ne zna, nije ni znao odakle mu uopšte taj duks i rekao je, evo ti taj duks. I onda je sinoć za stolom preksioć. Stevo sa doka i parfem nek ostane. Ja sam kao mnoge stvari ostavio konje, bla bla bla. Ništa kod mene ostalo nije. To je i Sali dok smo se družili. Ja sam Sali tu rekla, evo Sale, pregledaj ti. Je li ima ovdje išta više njegovo? Spominjao nekakva mlijeka za tijela gluposti. Bavio se nekim sitnicama koje veze sa životom nemaju. Ja kažem, imam svoju kozmetiku. Ostaje, prihvati parfem, vratit će ti Čomi i završili smo i tu priču. I to je to. Eto. Glumac, kao što ti rekao, najveći glumac za drugi peti Filipca. Ali ja priznam da sam glumac. I od sad trebate pitanja gledaoci kad serviraju da kažu pitanje za glumca, a da se u tom ne pronađe Saša Todorović. Moj prijatelj Saša. Dalila, je li ti neprijatno što oko tog parfema to kao... Ma naravno, ispao je jadan. Znaš što, pa nije bilo neprijatno oko Guarane, sad bar oko Tom Forda. Guarana košta 100 dinara, Tom Ford 100 eura. Pa mislim da... E, Guarana nije bila poklon, ovo je bio poklon i to je to. Prvi je, ja nisam tražila taj parfem, dosta ljudi! Uzmi ga, tebi više ide na ženski parfem nego što je muški. Onda smo se smijali tu da je kao za... Za starijeg gospodina. Da, starijeg gospodina. Idemo na reklame, vratit ćemo se brzo i nastaviti. Ajmo, Đi. Ajmo, krug.